Izlazimo mi ovog letnjeg dana sa našim ortakom. Okrenite za novine. Deće, beži napred. Uđi u masu, devojčice, uđi u masu. Dođi, znaš kakva pička praža. Onda da se radi. E, treba da igraš. Ajde, idi, idi tamo. Ne budu šalu, da mi je vruće. Ajde, ajde, jo, kak... Ajde, skinemo majice, idemo za njima. Ali je vruće, jebe kje. Požuri, požuri, malo je mnogo vruće, e. Ne ti si imaj, evo. Ma, šta ja? Čekaj, idemo na ulicu gore. Ajmo, dečko, mi, nama je vruće, a gde mi nije? E, a jesi ti bolestan, zašto? Da se grudvamo, dečko! Aj, pravi grudve! Daj, daj, daj! Stanki! Ulazi u kadar! Pusti momka, neka ide! Neka ide! Ja bože! Ma nisi, nisi lude, majke mi! Idemo! Izvoli! Izvoli! I ušli smo u maksi! Tako je, pravo, samo! Jedno to zola! Idemo, idemo! Čekamo u red sa njim, pomerite se! Stavio se slikamo, je. Može slikati. Snimaj nas malo, snimaj nas. Ovo je.